Skoro Jelena tražila stvari da joj se pošli. Nije tačno, ma mislim evo, ljudi su ovde zaista, ove, nema ovaj, smisla šta sam se pravdom govorim, da nisam uzela devojci garderobu, uzela sam onu jednu suknju koju ću naravno ovaj, vratiti Ani, pozajmila sam kao što pozajmljamo ovde devojke međusobno, ovaj, a taman posla da sebi dozvolim da ukradem ovaj, neki deo garderobe bilo koje devojci ovde kamali Jeleni, a ovaj, Beyonce, pa da sam u tuđe ili ovaj u svoju, ja sam Beyoncé, to je to. Evo,